Poštovani gledaoci, dobroveče. Šta se događa sa čovekom posle smrti? Da li čovek zaista umire? I kada umre, gde je? Hoće li oživeti? Ovim pitanjima su se bavili filozofi i teolozi svih vekova, ali jesu li nam pomogli da dođemo do odgovora? Slična pitanja smo postavili našim sagovornicima u Beogradu i evo šta su oni odgovorili. Šta se događa sa čovekom kada umre? Ne znam. Kako bi ja to znao? Isto li koji je zemlja? Šta mislite, da li postoje raj i pakao? I to ne znam. Čuo sam da postoji, ali ne mogu da tvrdim. Ja se nadam da ću otići raj, pošto sam dobar čovjek. A zavisi. Kad odem tamo, onda ću znati. To je vrlo... pitanje jedno neobjašnjivo, zato što je još nepotkrepljeno dokazima. Mada se ljudi usuđuju da govore o tome, ali podsvesno. Mislim, ne podsvesno, nego razmišljaju o tome podsvesno, ali ne usuđuju se da kažu javno. Šta se događa sa čovekom kad umre? Po mom mišljenju, on apsolutno nestaje. A s druge strane, mnoge religije, pa i neke koje sam ja proučavao, zamišljaju, odnosno tvrde da čovjek odlazi u druge svetove, da postoji drugi život, da postoji planetarni život, da postoji život zagrobni, onostrani. A raj je pakao? Raj pakao po Danteu da, ali kažem po meni koji sam ateista ne. Da li mislite da postoje raj i pakao? Ja mislim da postoje nešto slično. Ja sam inače religiozan i verujem u takve stvari. A recite, kada umremo... Postoje razne teorije. U koju vi verujete? Pa ja bih volio da verujem u reinkarnaciju, ali postoji i Biblija koja negira reinkarnaciju. Da li se Biblija protivi reinkarnaciji, odnosno da. Ima li... Da, protivi se reinkarnaciji. Po Hristovom zakonu, posle smrti ne postoji ništa. Postoji samo jedan san i čeka se drugi Hristov dolazak. Šta se događa sa čovekom kada umre? Ako je čovek odlazi na drugi svet, među žene, postaje žena. A ako je žena odlazi na drugi svet, postaje čovek. Pa, verujem u zagrobni život. Znači, duša živi, ja mislim. I mislim, ako smo dobri na ovom svetu, da ćemo u nekom sljedećem životu živjeti mnogo bolje. A šta mislite, šta ste bili u prethodnim životima? Pa ja mislim da sam bio solidan, ali nisam bio dobro. A šta biste volili da budete u budući? Čim živim u ovoj Srbiji ovdje u ovo vreme, mislim da sam bio solidan. A u budući bih volio da budem... Pa recimo, šta ja znam, malo da bolje živim nego sad. Da imam godišnji odmor za normalan i tako. Da živim normalno. Dakle, raj i pakla nema? Pa, mislim da ima i pakla. Mislim da ima i pakla, ali treba ga zaslužiti. To je moj mišljenje. Koliko vam je ova anketa pomogla da shvatite da se i današnji čovjek, čovjek 21. veka, još uvijek nalazi daleko od odgovora na ova pitanja? Da li odgovori u stvari postoje? Ako postoje, gde su? Koliko nam u odgonetanju ovih pitanja mogu pomoći svete knjige Indije, Islama ili Biblija? Ko u stvari zna gde je čovjek kada umre? Tačan odgovor bi mogao da nam pruži jedino onaj koji je stvorio život, a to je Bog. Želite li da se upoznate sa Božjim odgovorima koja se nalaze u Božjoj knjizi, u Svetom pismu? U večerašnjem predavanju dr. Antić govori o tome šta Biblija kaže, šta se događa sa čovekom posle smrti.
Večernju pesmu francuskog kompozitora Charlesa Gounoda pod nazivom Slava Bogu izvešće tenor Jovan Najdanović iz Niša, za klavirom profesor Ljiljana Krđalić-Arsenović iz Beograda. Ne postoji ni jedno područje hrišćanske teologije, kao i hrišćanske prakse, gde u toj meri imamo
zaista nebiblijska shvatanja, nehrišćanska shvatanja, nezabožačka shvatanja, kao što je to područje zagrobnog života. Zaista, večeras mi ćemo krenuti sa ovim osnovnim pitanjem šta se događa kad čovek umre, s obzirom da ne možemo se osloniti ni na jedno ljudsko svedočanstvo, mi moramo odgovor potražiti u reči Božoj. I zaista u nekim pismima koje smo dobili od naših gledalaca, oni su takođe se pozvali na činjenicu da je potrebno više čitati Sveto pismo i neki su zatražili Sveto pismo. Ja mislim da je to zaista vrlo važna stvar. Stoga večeras mi ćemo malo više vremena provesti čitajući Sveto pismo. Zaista područje iz koga ja dolazim, iz naše zemlje, je područje gde ova tema i te kako bitna, ali ne samo ovo područje. Ja mislim da je celi svet na neki način se koleba, pita šta se događa sa čovjekom kad umre. Ovo pitanje nije pitanje samo koje mi postavljamo. U prvoj knjizi Svetoga pisma, koje je napisao prorok Mojsije, dakle knjiga o Jovu, u 14. poglavlju, u 10. stihu, stoje te poznate reči. A čovek umire iznemogao. I kad čovek izdahne, gde je? Gde je čovek kad izdahne, pita patrijarh Jov. Naravno, postoje odgovori već u samom ovom tekstu, ali mi ćemo večeras krenuti redom i čitati pojedine biblijske tekstove i pokušati da pronađemo odgovore na njih. Ako otvorimo prve stranice Svetoga pisma, dakle prvu knjigu Mojsijevu, drugu glavu, 7. stih, tu nalazimo tekst koji je sa te antropološke, biblijske antropološke tačke gledišta, najpoznatiji tekst. On glasi ovako, to je prva knjiga Mojsijeva, druga glava, 7. stih. Tekst kaže: A stvori Gospod Bog čoveka od praha zemaljskoga i dunu mu u nos duh životni i posta čovek duša živa. Ovo je dakle najpoznatiji stih koji govori o sastavu ljudskoga bića. Ko je čovek? Od čega je čovek načinjen? Biblija kaže da je Bog stvorio čoveka od praha zemaljskoga i tu nema nikakvih problema. Tu se svi slažemo. Da postoje zaista određeni elementi u sastavu, fiziološkom sastavu čoveka koji su identični sa elementima koji se nalaze u zemlji. I stvori Gospod Bog čoveka od praha zemaljskoga. Dakle, prvi sastavni element čoveka je prah zemaljski. Međutim, problemi nastaju naravno u sledećim elementima koje spominje prorok Mojsije. Jer sledeća reč kaže i dunu mu u nos. Duh životni. Duh životni. U originalnom jevrejskom tekstu stoje reči nishmat haim. Nishmat haim. I stvori Gospod Bog čoveka od praha zemaljskoga i dunu mu u nos. Nishmat haim, duh životni. Naravno, sada bi trebalo provesti dosta vremena da razgovaramo o tom pojmu, međutim, nishmat haim u kontekstu Biblije nije neki svesni element. Nishmat haim u Bibliji imaju i životinje. Mi bismo kazali da je to princip života, da je to bezlična božanska energija, bezlična božanska životna energija koju je Bog dao Adamu. I stvori Gospod Bog čoveka od praha zemaljskoga i dunu mu nishmat haim, dunu mu dah životni. I tekst kaže i posta čovek duša živa. U originalnom ponovo jevrejskom tekstu stoji nefesh haya, nefesh haya. Reč nefesh se pojavlja u Bibliji preko 800 puta. I neki put je sinonim sa izrazom život ili duh životni, ali u mnogim slučajima označava celoga čoveka. Dakle, ako sada, pošto nemamo mogućnost da pišemo i da crtamo, ali zamislit ćemo u svojim glavama, i stvori Gospod Bog čoveka od praha zemaljskoga, to je prvi element, i dunu mu u nos,
duh životni, nishmat haim, bezličnu božansku energiju, i tekst kaže i posta čovek, dakle prag zemaljski plus duh životni jednako je i posta čovek, duša živa, nefeš haja. Dakle, izraz nefeš ili duša živa označava celoga čoveka i označava njegovu volju, njegove emocije, kao i njegov fizički deo. I mi često kažemo koliko ima duša u jednoj prostoriji. Dakle, duša u Bibliji ne označava neki besmrtni deo koji se nalazi u čoveku, ona označava celoga čoveka. Evo, to su prve stranice Biblije koje označavaju kako je Bog stvorio čoveka. Obrnuti proces koji govori o smrti čoveka zapisan je u knjizi Propovednikovoj, koju je napisao, mi verujemo, najmudriji čovek koji ikada živeo na ovom svetu, to je mudri Solomon. U knjizi Propovednikovoj, u 12. poglavlju, mi nalazimo obrnuti proces, obrnut od procesa stvaranja. U 12. glavi, u 7. stihu, tekst kaže i vrati se prah u zemlju. Ponovo, dakle, i stvori Gospod Bog čoveka od praha zemaljskoga, a sada vrati se prah u zemlju, kako je i bio. A duh se vrati k Bogu, koji ga je dao. Ako je nefeška ja, ili duša živa, se sastoji od praha zemaljskoga i od duha životnoga, ako se prah vraća u zemlju, a duh se vraća Bogu, šta je sa dušom? Dakle, duše nema. I vrati se prah u zemlju kako je bio, a duh se vrati k Bogu. I tu sada postoje naravno problemi. Neki postavljaju, razmišljaju i smatraju da je taj duh koji se vraća Bogu neka vrsta svesnog elementa ili duše koji postoji onda negde kod Boga. Ja bih morao da podsjetim naše slušaoce, naše gledaoce, da u istoj knjizi Propovednikovoj, u 3. poglavlju, u 19. stihu kaže ovako. Dakle, knjiga Propovednikova, 3. poglavlje, 19. stih, tekst kaže, jer što biva sinovima ljudskim, to biva i stoci. Jednako im biva, kako gine ona, tako ginu i oni, i svi imaju isti duh. Drugim rečima, i životinje i čovek imaju isti duh. I onda 20. stih kaže, sve ide na jedno mesto. Sve je od praha i sve se vraća u prah. Drugim rečima, i duh čoveči i duh životinski ide na jedno mesto. I ovo nas sada podsjeća ponovo na činjenicu da je duh životni jedna bezlična božanska energija koja se vraća Bogu prilikom stvaranja. Šta se događa sa čovekom kad umre? Ista knjiga Propovednikova, da ne bismo išli u neke druge biblijske knjige, u 9. poglavlju, u 5. stihu, tekst kaže, jer živi znaju da će umreti, a mrtvi ne znaju ništa. Niti im ima plate, jer im se i spomen zaboravio. I onda mudri Solomon kaže, i ljubavi njihove, i mržnje njihove, i zavesti njihove nestalo je, i više nemaju dela nigda, ni u čemu što biva pod suncem. Dakle, ovde Solomon kaže da mrtvi ne znaju ništa, da ljubavi njihove i mržnje njihove nestaju i da nemaju dela nigda, ni u čemu što biva pod suncem. Naravno, ja znam da će stotine sada i hiljade gledalaca odmah reći da je to netačno, jer su oni imali iskustva. Nedavno sam razgovarao sa jednom ženom koja mi je ispričala da tačno 40 dana posle smrti njenoga oca, ona je čula kako njen otac hoda po dvorištu, to je bio isti korak, ona je također čula glas njegov u dvorištu. Dakle, postoje mnoga iskustva gde ljudi svedoče i veruju da posle smrti ljudi čuli su te ljude. Međutim, Biblija kaže da mrtvi ne znaju ništa, da im se i spomen zaboravio, i ljubavi njihove, i mržnje njihove, i zavisti njihove nestalo je, i više nemaju dela nigde ni u čemu što biva pod suncem. Zatim malo kasnije u 10. stihu u 2. delu isti Solomon kaže, jer nema rada, ni mišljenja, ni znanja,
ni mudrosti u grobu u koji ideš. Nema dakle ni mišljenja, prestaju sve misaone funkcije, nema ni znanja, nema ni mudrosti u grobu koji ideš. Dakle, ovo je stav koji je biblijski stav. Ako se sada vratimo na prvi tekst koji smo čitali, u prvu knjigu koja je napisana, to je 14. poglavlje, knjiga o Jovu. Na pitanje gde se nalazi čovek kad umre? Evo šta kaže prorok Mojsije. 12. stih 14. poglavlja kaže, dakle na pitanje, a kad izdahne čovek gde je? 12. stih kaže, tako čovek kad legne, ne ustaje više. Dokle je nebesa, neće se probuditi. Dakle, ovo je ideja u prvoj biblijskoj knjizi koja je ikada napisana, ideja sna. I prorok Mojsije kaže, dokle je nebesa, neće se, dokle postoji sadašnji red stvari, neće se čovek probuditi, niti će se prenuti od sna svojega. I onda malo kasnije u 13. stihu kaže drugi deo, i da mi daš rok, kad ćeš me se opomenuti, drugim rečima, čovek spava, on se nalazi u grobu i čeka dan vaskrsenja gospodnjega. On spava i čeka dan kada će ga se Bog setiti. Gde se nalazi čovek? Nalazi se u grobu i naravno biblijski pisci od prvih biblijskih knjiga, pa kasnije do samoga gospoda Isusa Hrista, smrt upoređuju sa snom. Međutim, sve informacije su pohranjene negde u Božjemu umu. Bog zna sve o čoveku i postoji dan kada će se Bog setiti čoveka i kada će ga pozvati, jer tekst kaže dalje, 14. stih, kad umre čovek, hoće li oživeti? Sve dane vremena koje mi je određeno, čekaću dokle mi ne dođe promena. Postoji dan kada će doći promena, kaže prorok Mojsije. I postoji dan kada će Bog pozvati, jer tekst kaže, zazvaćeš i ja ću ti se odazvati i delo ruku svojih poželećeš. Ako je tačno da prilikom smrti ljudi dobijaju odmah nagradu ili kaznu, onda svakako moramo se zapitati, ako i duh životinja odlazi Bogu, to onda znači da svi će odmah prilikom smrti dobiti nagradu ili kaznu. Prorok Mojsije u knjizi o Jovu kaže da prilikom smrti čovek spava i čeka dan, kada će Bog pozvati svoje stvorenje i kada će se čovek odazvati, kada će Bog poželeti delu ruku svojih i kada će takođe čovek odgovoriti na taj poziv i vaskrsnuti. Idemo u jednu drugu starozavetnu knjigu, to je knjiga proroka Danila, 12. poglavlje, prekrasan tekst koji dalje objašnjava ovu složenu tematiku. Večeras ćemo više čitati biblijske tekstove, jer su oni od suštinskog značaja. Dakle, u 12. poglavlju knjige proroka Danila, u prvom i drugom stihu, prvi stih kaže, u to će se vreme podignuti Mihajlo. Mi smo se već sreli u knjizi Otkrivenje sa ovim pojmom Mihajla, koji predstavlja Gospoda Isusa Hrista, koji brani tvoj narod i bit će žalosno vreme kako ga nije bilo od kako je naroda do tada. I u to će se vreme izbaviti tvoj narod, svaki koji se nađe zapisan u knjizi. I sada tekst koji nas interesuje glasi, i mnogo onih koji spavaju u prahu zemaljskom probudit će se, jedni na život večni, a drugi na sramotu i na prekor večni. Drugim rečima, postoji dan kada će Mihajlo, Gospod Isus Hristos, ustati posle neverovatno žalosnog vremena. I tada će oni koji spavaju u prahu zemaljskom, tekst ne kaže da oni koji se nalaze u paklu, raju ili čistilištu, da će njih Bog toga dana pozvati iz raja ili pakla ili čistilišta, nego tekst kaže da mnogo oni koji spavaju u prahu zemaljskom biće probuđeni silom gospodnjom, onim istim životnim dahom koji je Bog udahnuo prvi put u nos Adama. Ta isti dah, ta isti zov koji je čuo Adam, čuće svi oni koji žele da budu prijatelji gospodnji. Ali tekst kaže da će jedni ustati na život večni, a drugi na sramotu i na prekor večni. Ovi tekstovi se nalaze u Starom zavetu, ali ako pogledamo Novi zavet, Evanđelje po Jovanu, 5. poglavlje, vidjet ćemo da Gospod Isus Hristos ima slično shvatanje zagrobnog života. U 5. poglavlju Evanđelja po Jovanu, u 28. stihu, Gospod Isus Hristos kaže,
Evanđelje po Jovanu, 5. poglavlje, 28. stih. Ne divite se ovome, jer ide čas, u koji će ponovo, kao što to kaže prorok Danilo, svi koji su u grobovima, ne u raju ili paklu ili čistilištu, postoji dan kada će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božjega. I Hristos nastavlja i kaže, izići će koji su učinili dobro u vaskrsenje života i koji su učinili zlo u vaskrsenje suda. Ponovo, slična eschatologija, isto shvatanje kao u knjizi proroka Danila. Postoje dva vaskrsenja, postoji vaskrsenje pravednih i postoji vaskrsenje zlih. Vaskrsenje pravednih dogodit će se o samom sudnjemu danu ili kada Gospod Isus Hristos bude došao. Vaskrsenje zlih će se dogoditi 1000 godina kasnije na osnovu eschatologije koju daje prorok Jovan. Međutim, da se ponovo vratimo ovom istom problemu, šta se događa kad čovek umre? Imamo jedan klasični tekst koji je zapisan ponovo u Evanđelju po Jovanu u 11. poglavlju. Isus Hristos je imao prijatelje na ovoj zemlji, posebno jednu porodicu koju je neobično voleo. Naime, u 11. poglavlju Evanđelja po Jovanu mi nalazimo zapisan tekst koji govori o smrti Hristovog najboljeg prijatelja, to je bio Lazar. Mi nemamo vremena da detaljno analiziramo ovaj tekst, ali Isus Hristos je bio daleko. Lazar je imao dve sestre, jedna se zvala Marija i druga se zvala Marta. Međutim, tekst kaže da je Lazar bio bolestan, 6. stih kaže, a kad ču da je bolestan, tada osta dva dana na onom mestu gde beše. 50 kilometara otprilike je Hristos bio udaljen od mesta. I onda, kada u 11. stihu Hristos govori o Lazaru, on kaže, ovo kaza i potom reče im, Lazar, naš prijatelj, zaspa, nego idem da ga probudim. A onda mu rekoše učenici njegovi gospoda, ako je zaspao, ustaće. A Isus im reče za smrt njegovu. A oni mišljahu da govori za spavanje sna. Tada im Isus kaza upravo, Lazar umre. U ovom tekstu, kao i u svim drugim tekstovima u Evanđelju, Isus Hristos smrt naziva snom. I mi imamo ovde neverovatni događaj da sam Isus Hristos, koji se susreo sa smrću, da se zgrozio i da je zaplakao. Ovo je jedan od retkih tekstova u Evanđelju gde Isus Hristos plače. Tekst kaže u 33. stihu, onda Isus, kad je vide gde plače, reče o Mariji, i gde plaču Judejci koji dođoše s njom, zgrozi se u duhu i sam posta žalostan. I reče, gde ste ga metnuli? Rekoše mu, Gospode, hajde da vidiš. I tekst kaže i udariše suze Isusu. Onda Judejci govorahu, gledaj kako ga ljubljaše. A neki od njih rekoše, ne mogaše li ovaj koji otvori oči slepcu učiniti da ovaj ne umre? I onda po drugi put, a Isus opet se zgrozi u sebi i dođe na grob. I bijaše pećina i kamen ležeše na njoj. Isus reče, uzmite kamen. Reče mu Marta, sestra onoga što je umreo, Gospode, već smrdi, jer su 4 dana kako je umro. Isus joj reče, ne rekoh li ti da ako veruješ, vidjet ćeš slavu Božju. Uzeše dakle kamen gde ležaše mrtvac. A Isus podiže oči svoje i reče, hvala ti što si me uslišio. I onda postoje te neverovatne reči u 43. stihu. I ovo rekavši, zovnu iza glasa, Lazare, iziđi napolje. Jedan moj profesor u Sjedinjenim Američkim Državama je imao običaj da kaže da kada Isus kazao Lazare, iziđi napolje, dobro je što je kazao Lazare, jer da nije Lazara pozvao po imenu, svi mrtvi bi vaskrsli. Jer Isus Hristos je Bog. On ima život u sebi. Bog jedini ima život u sebi. Bog jedini ima životnu silu u sebi. Bog jedini može dati život čoveku. Niko drugi nema sam po sebi život u sebi. Naime, u prvoj poslanici Timotiju mi nalazimo te važne reči. Da samo Bog i Bog ima život u sebi. U prvoj poslanici Timotiju, u 6. poglavlju, u 16. stihu, tekst kaže, koji sam, dakle jedini, ima besmrtnost i živi u svetlosti koje se ne može pristupiti, kojega niko od ljudi nije video, niti može videti, kojemu čast i država večna. Dakle, jedino Bog ima besmrtnost. Čovek ima uslovnu besmrtnost. Čovek je stvoren da živi
u zavetnom odnosu sa Bogom. On može večno živeti, ali ako je u zajednici sa Bogom. Onoga dana kada čovek prekine ovu zajednicu, on postaje smrtno biće. Ako je ovo biblijski stav, da kada čovek umre i čeka dan vaskrsenja, otkud onda u hrišćanskoj nauci, u praksi hrišćana, na ovim našim prostorima i na mnogim prostorima širom sveta, da ljudi veruju da kad čovek umre, on odmah dobija nagradu ili kaznu. Da odlazi odmah u raj ili u pakao. A u nekim religijama sveta se veruje da jedan dobar deo ljudi odlazi u čistilište. Istorijski gledano, ovo učenje ima svoje korene u učenju grčkog, velikog grčkog filozofa Platona. Platon je naime verovao da postoje dva sveta, da postoji jedan savršeni svet, nepromenjiv, duhovni svet, svet ideja ili svet formi, kako je to Platon kazao. Mi znamo da je Platon živeo u Atini, da je bio aristokratskog porekla, da je bio učenik Sokratov, ali se u svom učenju prilično razlikuje od Sokrata. Tako je Platon verovao da postoji jedan duhovni svet, svet ideja, svet formi i da je dimjurg, ili neka hrišćani su kasnije volili da Platonovog dimjurga poistovećuju sa hrišćanskim bogom stvoriteljem. Dimjurg je kasnije od tih formi ili ideja koje su u stvari misli bogova, stvori druge entitete u materijalnom svetu. Dakle, drugi svet je ovaj materijalni svet koji je zao, koji je prolazan, koji je promenjiv. Sve što je promenjivo u filozofiji, to je zlo. Dakle, jednostavno ne može da postoji večno. Tako je Platon verovao da su duše u stvari stanovnici tog savršenog sveta, nepromenjivog sveta, sveta ideja ili sveta formi. I kada duše zgreše nešto u tom savršenom duhovnom svetu, one po kazni dolaze i nastanjuju se u zlo materijalno telo. Po Platonu telo je zatvor za dušu. I duše ispaštaju ili se uče. Platon je u jednom delu svoga života verovao da će doći do reinkarnacije te duše. Neki put je verovao da su potrebne desetine i desetine hiljada godina da čovek očisti dušu i da dođe do apsolutne dobrote. Telo je dakle zatvor za dušu. I naravno, Platonov mit o pećini, ja nemam vremena da govorim, ilustruje tu ideju Platona. Naprimjer, bilo koji entitet, ovo cveće koje tamo postoji po Platonu, ne bi bilo realno cveće. Ono je samo sjen onog pravog cveta koji postoji u svetu formi ili u svetu ideja. Sveti Augustin u IV. Veku, koji je doneo mnogo dobra hrišćanskoj teologiji, doneo je jedno veliko zlo, ja bih kazao. Poznato je u hrišćanstvu da je Sveti Augustin Platona uveo na mala vrata u hrišćansku teologiju. Kao što je Toma Akvinski kasnije u 13. veku u hrišćanstvo uveo Aristotela, Platonovog učenika, tako i u 4. veku Sveti Augustin uveo u hrišćanstvo Platona. Sveti Augustin je bio oduševljen Platonovim idejom o besmrtnosti duše koje dolaze i koje su večne. Međutim, logika je logika. U jednom trenutku, kada je Sveti Augustin prihvatio činjenicu da su duše večne, logika razmišljenja je zahtevala da te večne duše moraju imati mesto ako su zle, gde će večno da ispaštaju. I s druge strane, ako su dobre, da postoji mesto gde će večno da žive. Tako je rođena ideja o paklu i o raju. Moram da kažem da ideja o čistilištu mnogo kasnije, tek u 12. 13. veku, je prihvaćena u hrišćanskoj crkvi. I dan danas katolička crkva prihvata ideju o paklu, dok pravoslavna crkva ne prihvata ideju o paklu. Naravno, danas ako pogledate izvorno učenje većinskih crkava, vidjet ćete da skoro niko u katoličkoj teologiji ne ide u pakao, većina ljudi ide u čistilište i posle određenog vremena oni odlaze u raj. Naravno, ovo shvatanje o večnom paklu je strano hrišćanskoj teologiji, strano je samom Božjem karakteru, postoje mnogobrojni problemi, ja ću spomenuti samo neke probleme koji su vezani za ovu nauku. Ovo učenje da prilikom smrti čovek odmah dobija nagradu ili kaznu,
je strano biblijskom učenju sam dan vaskrsenja ili sudnji dan kada će Gospod Isus Hristos doći, gubi svoju vrednost. Nema više logike. Ako ljudi odmah po smrti dobijaju nagradu ili kaznu, nema razloga da oni ponovo vaskrsavaju ili ponovo da dobijaju nagradu ili kaznu. Postoji drugi problemi. Ako postoji mesto u svemiru gde će ljudi večno se mučiti, gde će postojati jezero ognjeno, gde će ljudi goreti u večnom ognju i gde će u jednom delu svemira živeti oni koji će Bog spasiti, a na drugom delu svemira će živeti oni koji će se mučiti u večnom paklu, onda postoji jedan drugi problem, bar za mene, kao teologa i onoga koji veruje u Boga. To je problem dualizma. Mi se vraćamo u neku formu zoroastraizma, gde postoje dva večna principa, dobro i zlo, i gde su oni mnogobožci koji su prihvatali ovo učenje verovali da jedini sklad je sklad kada postoji neka vrsta ravnoteže između dobra ili zla. Ako postoji večni pakao, gde će u jednom delu svemira večno se ljudi mučiti, mi onda dolazimo do zaključka da je zlo večna kategorija, da zlo nije vremenska kategorija kao što uči Biblija, da su i dobro ili zlo, i zlo imaju istu vrednost i da će i zlo večno trajati. S biblijske tačke to je neprihvatljivo učenje. Dakle, s biblijske tačke, sa samim konceptom ili pojmom Boga koji je ljubav, kako onda razumeti neke tekstove u Bibliji koji govore o večnom ognju, o večnom mučenju? Postoji jedna grčka reč, eis ton aionon, mučit će se zauvek, kroz celu večnost. Naravno, bilo bi potrebno mnogo vremena. Ovo je veoma kratko rešenje koje ću vam ja dati. Mi verujemo, na osnovu Božje reči, na osnovu unutrašnje konsistentnosti cele Biblije, nije moguće da Hristos govori da prilikom smrti ljudi spavaju, čekaju Hristov drugi dolazak. I nije moguće, dakle, da je u isto vreme ljudi odmah odlaze u raj, u pakao ili u čistilište. Nemoguće je pomiriti ova učenja. Ja verujem da će postojati sudnji dan, da će zli ljudi biti uništeni, da će postojati uništenje vatrom, ali da će uništenje biti jednom za uvek. Eis ton aionon, u večnost, za celu večnost. Posljedice tog ognja će biti večne, a neće goreti ljudi večno. Evo jedne potvrde za ovako mišljenje. U jednoj maloj poslanici koja prethodi otkrivenju Jovana Bogoslova, to je saborna poslanica svetoga apostola Jude, u 7. stihu kaže: kao što i Sodom i Gomor i okolni njihovi gradovi koji su se prokurvali onako kao i oni i hodili za drugim mesom, postaviše se za ugled i muče se u večnom ognju. Arheologija je otkrila gde se nalazio stari Sodom i gde se nalazio Gomor. Oni se nalazi danas ispod mrtvog mora. Tu su i drugi gradovi Adama i Sevoin. Mi znamo gde su bili ti gradovi. Tamo nema više vatre, nema mučenja. Posljedice vatre koje je spalila Sodom i Gomor su večne. I zaista, zauvek će ti ljudi biti uništeni, međutim, oganj neće biti večan, njegove posljedice će biti večne. Imamo istu sliku u otkrivenju Jovana Bogoslova u 20. poglavlju, gde u 9. stihu Jovan govori o tom posljednjem sudu i tekst kaže, ili sukobu, armagedonskoj bici, gde Jovan kaže: i iziđoše na širinu zemlje, neprijatelji Boži, i opkoliše oko svetih i grad ljubazni, i siđe oganj od Boga s neba, i ovde aori stoji, i pojede ih. A onda malo kasnije u 10. stihu: i đavo koji ih varaše bi bačen u jezero ognjeno i sumporo, gde je zver i lažni prorok, i bit će mučeni dan i noć, va vijek vijeka, stoji u našem tekstu. U grčkom stoji eis ton aionon, u večnost, za večnost. Bit će izmučeni jednom za celu večnost, bit će uništeni jednom za uvek. Dakle, ovo je biblijsko učenje, ima mnogo takvih učenja, tekstova u Bibliji, recimo u Solunjanima poslanici, još jedan tekst koji bi želeo da vam pročitam, koji je, smatram, veoma bitan. Solunjani su bili tužni zbog onih koji su umirali, koji su ih
napuštali, apostol Pavle želo da ih ohrabri. U 4. glavi 1. Solunjenima u 16. stihu kaže, jer će sam Gospod sa zapovešću, s glasom arhanđelovim i s trubom Božjom sići s neba i mrtvi u Hristu vaskrsnuće najpre, a potom mi živi koji smo ostali zajedno s njima, bit ćemo uzeti u oblak na susret Gospodu na nebo i tako ćemo svakda s Gospodom biti. Tako utešavajte jedan drugoga ovim rečima. Drugim rečima, dragi moji prijatelji, Solunjani su bili tužni zbog onih koji su umirali, zbog onih koji su ih napuštali. I Pavle mogao da kaže, dragi moji Solunjani, nemojte se plašiti. Oni koji umiru, oni odmah odlaze u raj ili u čistilište. Nema ni traga od toga. Pavle kaže, ja želim da vas utešim, ali želim da vas utešim reću da postoji dan kada će Gospod Isus Hristos doći sa svim anđelima nebeskim i tada će se dogoditi vaskrsenje mrtvih. Pavle ne govori o tome da mrtvi odmah odlaze u raj ili u pakao. Oni spavaju i čekaju dan vaskrsenja. Postoje dve, po meni, dva najproblematičnija mesta. To je ta čuvena priča o bogatašu i ubogom Lazaru, priča koju mnogi zloupotrebljavaju. Ja nemam vremena da analiziram večeras, ali želim samo da kažem našim gledaocima pored malih ekrana da ni jedan ozbiljni teolog bilo koje crkve ne može uzeti svaki detalj ove Hristove parabole za koju verujemo da je došla iz Vavilona zajedno sa Jevrejima i od nje stvarati doktrinu. Ako bismo to uradili, oni koji uzimaju ovu parabolu da bi potvrdili činjenicu da postoji večni pakao, onda moraju zamisliti buduću zemlju gde će spaseni biti na jednoj strani, razdvajaće ih jedna reka, a tamo će biti pakao. Kakav će to biti raj gde će ljudi večito posmatrati pakao? Mi verujemo da je pouka ove priče sasvim drugačija, ali možda nekom drugom prilikom. I želeo bih večeras da završim sa onim Hristovim rečima koje je uputio jednom od razbojnika na krstu, kada je kazao, zaista ti kažem, danas bit ćeš sa mnom u raju. Ovaj tekst se također koristi da bi se potvrdila činjenica da Isus kazao razbojniku da će danas, tog istog dana, biti s njim u raju. Originalni grčki tekst nije imao znakove interpunkcije. Ja smatram da zarez treba staviti iza reči danas. Zaista ti kažem, danas bićeš sa mnom u raju. Zašto treba staviti znak interpunkcije iza reči danas? Zato što Gospod Isus Hristos tog petka nije bio u raju i zato što je to u skladu sa celokupnim učenjem Svetog pisma. Ali dozvolite mi večeras, dragi gledaoci, da završim sa jednim pozivom koji želim da vam uputim. Postoji ta neverovatna reč danas u Evanđelju po Luci. Ona postoji na nekoliko mesta u Evanđelju po Luci. Kada su anđeli došli da objave pastirima da im se rodio spas, onda su kazali, danas vam se rodi spas. Kada Isus Hristos jednoga dana prolazio kroz mali grad Jerihon i kada je jedan čovek želeo da se sretne sa njim, mi ćemo govoriti o tom malom čoveku, onda je kazao, danas mi valja biti u tvojoj kući. Danas dođe spasenje ovom čoveku, kazao je Hristos. Zatim, naravno, razbojniku na krstu, kada se sve rušilo, kada je čovek umirao na krstu, Isus mu kaže, danas ćeš biti spasen. Light motiv čitave poslanice Jevrejima jeste reč danas. Danas, ako glas njegov čujete, kaže pisac Jevrejima poslanice, ne budite drvena si srca. Božje danas. Postoji Božje danas. Bog nas poziva da živimo svoj prezent. Đavo večito ljude sprečava da žive svoj prezent. Mnogi od nas živimo od svoje prošlosti, od svojih prošlih iskustava sa Bogom. Mi ne živimo svoj prezent. Mnogi mladi žive od budućnosti. To je jedna od najvećih sotonskih zamki. Bog nas poziva da živimo svoje danas, da živimo svoj prezent. Stoga, dragi moji prijatelji, ako želite da kažete svom bračnom drugu neku lepu reč, recite to danas. Ako želite da svom detetu kažete neku lepu reč, recite to danas. Ako želite da obiđete svog starog roditelja, majku ili oca, učinite to danas. Ako ste odlučili da promenite nešto u svom životu, da sledite Boga onako kako to piše u Bibliji, učinite to danas. Jer na ovom svetu postoji posljednji ručak.
postoji poslednja noć, postoji poslednja čaša vina, postoji poslednja injekcija droge, postoji poslednji odgledani film, postoji poslednja odgledana utakmica, postoji poslednja noć, dragi moji prijatelji. Stoga živite svoje danas, jer sutra nije u našim rukama. Pre nego što nestane naša snaga i pre nego što nismo u stanju da više funkcionišemo i da živimo. Živite svoj prezent. Nemojte dozvoliti da vas đavo odvoji od vašeg prezenta i da najvažnije odluke svoga života ostavljate za sutra, jer sutra nije naše. Veliki Lav Nikolajević Tolstoj je ispričao jednu priču o bogatom čoveku koji nikada nije bio zadovoljan. Uvek je želeo više i više. Čuo je da postoji mogućnost da dobije još više zemlje, priča Tolstoj. Za 1000 rublji on je mogao da dobije onoliko zemlje koliko je mogao da prepešači za jedan dan. Ali po dogovoru on je morao do zalaska sunca da se vrati na ono isto mesto odakle ujutru krenuo. U protivnom sve će izgubiti. Ustao je vrlo rano. Hodao je sve dalje i dalje, misleći da će biti u stanju da osvoji još samo malo zemlje. Međutim, ubrzo je shvatio da mora da krene nazad, ako želi da stigne na vreme. Što je sunce sve više silazilo prema horizontu, on je ubrzavao svoj hod. U jednom trenutku je počeo da trči. I Tolstoj kaže da je mogao već da vidi tačku odakle je krenuo, polaznu tačku. I tako je upotrebio sve svoje snage da dođe do te polazne tačke. Međutim, Tolstoj kaže, došavši do nje, pao je na zemlju i izdahnuo. Potočić krvi je počeo da teče iz njegovih usana. Njegov sluga je uzeo lopatu i zakopao ga na licu mesta. Načinio je jamu baš toliko široku i dugačku da bi ovaj čovek mogao da stane u nju. Naslov Tolstojeve priče jeste Koliko zemlje je potrebno čoveku? I Tolstoj završava sledećim rečima. 160 centimetara od njegove glave do njegovih nogu. To je sve što mu je potrebno. Stoga živite svoj prezent i očekujte dan gospodnjega dolaska koji će biti za sve prijatelje gospodnje najsrećniji dan. Poslušajte pesmu Moj Isus nemačkog kompozitora Feliksa Mendelsona. Izvodi duet Nevena Tasić i Jovan Najdanović iz Niša. Za klavirom profesor Ljiljana Krđalić-Arsenović iz Beograda. Jesus, my spouse, in all his
Poštovani gledaoci, pratili ste program Reči ljubavi, reči života, reči Isusa Hrista. Ako želite da više saznate o temama koje pratite, javite nam se na brojeve telefona koje možete da vidite u dnu vaših malih ekrana ili pišite na adresu dopisne biblijske škole. Sledeće predavanje se bavi temom spiritizam i astrologija. Šta nam stvarno govore zvezde? Da li je spiritizam put u komunikaciju sa svetom duhova ili je to svojevrsna igra bogova? Ako su to pitanja koja vas zanimaju, budite sa nama i u sledećoj emisiji. Doviđenja i prijatno.